lajkova. Uglavnom, ljudi moji, znate, većina vas zna da sam ja Mercedes kupio od donacija, bukvalno. Kaže, vratio se streamingu, zato imam temperaturu 39, nešto jače, pozdrav za reza, brzo porak, ljubite Batonga. Uglavnom, ljudi moji, ja skupim, skoro sam skupio donation goal za moj novi auto, 20.000. Kaže, više si to pričao. Dobro, aj čutite, ljudi, pustite me, ne čitam chat sad. Uglavnom, ja sam skupio 20.000 evra za donation goal za novi auto. I bukvalno sam bio u razmišljanju da li kupit BMW, da li kupit Mercedes, bla bla bla, nebitno. I meni je, brate, bio cilj da ja skupim 20.000 evra i prodam Q3. Q3 vredi oko 13.000, iskreno. Oko 13.000 evra vredi Q3. I dodam 20.000 donacija, to je 33.000. Znači, to je 33.000, jebote, mogu da kupim stvarno dobar auto, jebote, za 33.000 evra. I nebitno, ja skoro skupim donation goal za Mercedes, za moj novi auto. I uglavnom, ja sam pričao na streamovima da prodajem Q3. Znači, ja sam pričao u streamovima, ljudi, prodajem Q3, uskoro ovo, ono. I meni se mnogo ljudi javljalo na mail što se tiče trola. Znači, ono, Simi, brate, hoću da kupim od tebe Q3. Ja mu odgovorim, rekao, okej, brate, rekao, ajde, evo ti cena Q3, evo ti sve specifikacije, ovo, ono, RAM memorija. A, brate, trolam te, izvini, haha, teo sam samo da odgovoriš. I, mnogo je bilo tih trolova, znači mnogo, ja sam se nervirao, ma neću ni prodati Q3, ovo, ono, otko znam, mislio sam da ga neću prodati tako brzo. I ja, brate, završavam stream, sećam se tad, kad sam ja prodao Q3, brate, fazon u decembru, ja mislim. Ja završavam stream i nešto blejim na telefonu oko 4:30 ujutru i dolazi mi, čekaj, simulirat ću da mi je ovo telefon, pošto telefon mi se puni u drugoj sobi. I stiže mi mail, brate, oko 4:30 ujutru mi stiže mail. Kako je bilo? Q3 za kripto upitnik. Rekoš, WTF, ovo je opet neki troll. Znači, kao, hoćeš Q3 da mi prodaš preko kripta, za kripto pare. Ja rekao, WTF, ja mu napišem, odgovorim mu sa troll upitnik. I sada ne kažem šta je taj dečko rekao, uglavnom kao kako neko ne može da skapira da ljudi imaju pari u kriptu. Ja rekao, dobro tebra, a to bilo 4:30 ujutro. Rekao, dobro brate, rekao, jesi stvarno zainteresovan da kupiš Q3? Kao, nisam ja zainteresovan da kupim Q3, nego da kupim Ćaletu. Znači, taj burazer je kupio svom Ćaletu auto. Teo da kupi Q3-cu. I kao, ajde da se čujemo, mi isto veče se čuli na Discordu, mi u 5-6 ujutru pričali na Discordu, kao, Simi, brate, kakav je Q3, koliko je prešao, ovo, ono, epip! I ništa, ja mu tu sve kažem, rekao, super auto, rekao, perfekcija, rekao, prešao 100.000, ono prešao 250, nebitno. I on meni kaže, okej, Simi, javit ću ti. Kao, kao će Ćaleta da iznenadi sa Q3. Rekao, dobro. I on kaže, ništa, kao, ajde da, kao, hoće zainteresovan da se nađe u Novom Sadu, dolazi on u Novi Sad sa Ćaletom i još nekim kumom, ajde da ukratko ubrzam, dolaze oni, proverava on Q3, vozi ga vamo, vozi ga vamo tamo, sve super. I burazer je meni ovako, bukvalno ispred moje kuće, znači ispred moje kuće. Ja mu predajem ključeve od auta, kaže, uvalio ga klasika. Nije, Q3 je stvarno bio perfekcija auto. I dosta stvari sam umenio, radio sam u veliki servis, mali servis, svašta sam umenio, veruj mi. Akumulator, ovo ono. I brate, ja njemu predajem ključeve od Q3 ispred moje kuće i on meni šalje, poslao mi Ethereum. Poslao mi je, brate, koliko je tad bio Ethereum? Tad je bio Ethereum 4800, brate. Verujte mi, majke mi, tad novembar, decembar. I, brate, poslao mi je 2-3 Ethereuma, 2,5 Ethereum, ne znam, oko 13.000, poslao mi je 13.300 za Q3, eto, čisto da znate, ja vam iskreno kažem koliko sam prodao Q3, a platio sam Q3 12.700. Zamisli, brate, ja profitirao. Ja bih ga ovdje teo preko kripta da mi pošalje pare. I uglavnom, eto, ljudi, to je taj neki story time kako je Simi prodao auto preko kripta, skroz spontano, znači ja sam mislio da me lik zajebao, majke mi, kao ćeš da ti dam pare u kriptu, kao ne mogu da te dam uživo, kao nemam pare uživo, kao hoćeš u kripto. Rekao, ma daj, super, brate, meni je ekstra. A kripto pao tad, još kripto.